koji treba i 200, jel tako? Imaju dva orba. Koja je razlika između ova dva orba, Akana orb i Kanmei orb? Čekaj bre, ja to nisam ni gledao. Vidim, jedan daje Akana grab bag, a drugi daje Kanmei grab bag, a ne znam šta je Akana i šta je Kanmei. Random skin shard. O, me nervira što neće ovo da mi se uradi. Je moguće zato što startujemo game, pa možda nešto od toga? Ne, ne, ne bi trebalo. O, vrat. Ne znam kakva je razlika između ta dva orba, majke. Uzit će ovaj lijevo izgleda bolje, ovaj mi desi nekako pederski. Šta se dobio? Pa lokovo se, level 7 na timu. Majke ti. Da, imao sam 3 ona tokena i shard. Je li imam možda Darius shard? Nemam, ba. Pa dobro. Ja, to sad znači da moram dobro da ga odigram svaki put. Ja i Jovana se sad opisujem k'o da se nismo ni posvađali. Kako me nervira? Nijedan neće, kliknem skip pull, sam mi zabod, ona kao čitava i ništa se ne desi. Sad ću da imam. Dva friend requesta. Pa ja sam rešio ovo za Yasuo. Ba, da. Nisi ga rešio. Pa ne mogu da vidim, ovo je tvoj nalog. Ajde probaj da, ako ti piše onako ono je uzičnik na nečem. A ne ima, ima evo na unit, čekaj. Skip all, skip. A i meni za, nije. Evo. Za njom vremenom da igram, ovaj lol platio bi ovaj event pass, ali pošto ne. Mislim, nisu poslali poruke, šta, zašto? Da, meni internet je dobro. Life good. Wife fight back. Kill wife. Wife gone. Ja, molim te, pogledaj šta sam poslao u grupu. Think about me. Neće poruke da mi se pošalju. A i mene uglavnom, tako da jebe. I mene uglavnom, tako da jebe. Neće poruka. I mene uglavnom. Wife.
pošaljem jednu R, kliknut ću slovo R i pošalji i sad će se poruke poslati, gledaj. Ili neće, dobro, nemoj. Igramo Yasuo. Wow. Evo ga, poslali se. Napad. Moram da ugasim, ovo sve sam učin. Ja napisao tati, idem kod Mateja da spavam, a beban spavao kod nas. Znaš? Da. A, šta da banujem? A, kurac. Ovaj. I njih dvojica legli u ovaj krevet, a ovaj krevet ostavili meni, mislili da ću ja da spavam. Kaže, polomili si. Enemy has zedr kata. Šta? Neki piko zeda? Što? To je žbrat. Šta? To ti taj silver prediction. Exhaust ignite, a? A, to već ima smisla. Pa dobro bi to bilo dobro. Tako sam ja igrao jedno vreme Yasuo na topu. Riven. Da li da ga ukenjam s Yasuo? Da, Conqueror, Conqueror. Eka? Moj te ček. Ne, vrate, zedinom idu. Aj probat ću Yasuo kao na streamu, da se iskurobecamo malo. A niko ti ne gleda stream, kome se kuroci kut... Čuti bre, čuti tu! Znaš da sam skinuo Call of Duty 4 da igram, igram ga sam. Svi reper i rip. Aaaa, ne, pogledaj tim. Leni, čokoladica. Gdje nađe kurac, gdje nađe Lenny? Ede, kad se moram da spavam, najverovatnije kod tebe. Ili ću kod Mateje, u subotu. U subotu? Kad? Mesađija, u kom datumu prišliš? U subotu. Datum. Ne mora datum da zapiši subotu. Thursday. Danas je četvrtak, jel ta? Uvijek si dobrodošao. Očekuj buđeni deca u 7 litru. A dođi, imaš bajs? Da li ti izgledam, da li ti izgledam kao da imam bajs? Ono kao radio su biciklani pa kao. Brate, nemam bajs. Čovjek nema bajs, radio biciklani. Do you want to be a snowman? Moram da ušte kaminkos. Da
da me tata ne bi polomio. Au da. Znači ga 100%. A, boli me ja, reći ću da ja imam. Šta? A da. Čekaj, sad ću dući, sad. Yes. Idemo bre, Bisarđija, idem da se zaletim na ovaj topa i da uzmem tepa. Brate, nema Coca-Cola u stanu, brate, pucat ću se sada. Jo, čekaj, da li imam nešto da sabim u svoj želudac? Ah, da! Jesam jačio i driven na prvom levelu? Da li sam jačio i driven na prvom levelu? Da li sam jačio i driven na prvom levelu? Da li sam jače driven na prvom levelu? Mesalđija. Your presence of mind has been changed to triumph. Ja sam slučajno bio sta... ja igram s runama od Akali! Brrrr. Dobro, imaš Conqueror, šta hoćeš? A secondary mi je važan za late game. A imaš domination, šta? Sve to, jedno pitanje, da li sam jače dove na prvom levelu, pošto on ima 4 puta svojku jedan. Ja mislim da jesi. Samo gledaj da... Ubo sam ga. Ne možeš. Neće se slučiti što ona radi, rade vamo. Rade. A mamu ti jebem, mrzim Z playera. Sad će gađu ku. Promašio sam minina, topčina. Baš sam prava momčina. Molim te, mir se, znači primio sam damage od minijuna. Druže, ja sam se vore da igram LOL. Od kad imam devojku. Ti si se borio da imaš život. Zašto ja napišem na tu stranu? Zašto ja ono... Evo, zašto mrzim ovo igrati? A da, popuj ti 7 svojih potova. Najviše mrzim kad neko ima corruption, onaj. Ti ljudi treba da umre. A da, ali ja uzmu corruption, još uzmu runama, ne. Tak za... Gle, on je full health. Kako sam samo mali naivan čovek? Tu sam se pepe. Prešio sam od batina, ali sam promašio, mislim, jedan ceo. Da, ja sam se fino tradeo sad s njim. A on nema salone. Ali ima pot! Prebio me Silver Z Dejane. Brati, ja ne znam si jasno, ja uvek izgubim od Zeda. A znaš koga igram dobro protiv Zeda? Pajka, evo majke. Čekaj da mi baci ulti, uradim E poturat. Inače, ovo je već otišlo back, sad će da potroši TP. A ja sam full HP, znači ja sam doktor. A ja gledam, ovo mi se LG-a. Super. Ali ja sam flashao 100%. Ne, ja sam. Sad ću vrlo kiču poloniti. Zaboravio sam da igram igricu. Znaš koliko je loš lig, brate, ne mogu da mu dođem još. Aj, vrati se na link, ujo. E, mislim da ti Zed možda rođe. Što nisi Eura? Ne, ne znam. Zato što sam bila daleko, a daleko mi je i E od kaži prsta, pa.
Aj, gori, molim te, gori. Neće umreti. Ne, ne znam, ću morati kada gde. Ja sam svom sebi auto, tako je. A volim to ja, dobro. Naviku sam sa Kali, bacim auto, tek i beži. Gle, gle, gle. Julik ima dirk. Dobro, bot nam gubi, tako da to je jako dobro. To je odlično. Ja život ništa fenomenalni nisam čuo. Od ona tri pota pretvorio je ovo u refill potion. Ja, pogledaj mi ime, ja njegovim. Bol! Ne. Da, ja sam upravo promašio dugme. Sam uzeo se, napadam na basic, lik ima dirk. I sad ima bound. Ja, sad sam klasik, ja sam main, iako nisam main, ne znam. I zaboravio sam da lik ima priority, jer... Brate, moram da raskinem sa njim, opet ovo dobro da igram. Brate, već sam živio. Beži, glej, sad će da umre! Ja to što se kliknu, recall umre s to flash. Jer ne mogu da pogodim sva slova s ovim i bednim prstima. Zašto se ona nabata stanu? Koji je tvoj razlog za taj neprofesionalni potez? Brate, Raven u low elo. Neprofesionalno, ona je mene napala, a ja imam 6 i ona nema, znači ja ne znam. Znaš koliko je lik unpredictable, brate? Jako loša igra. To ti kao u rukom, tu lošom golmanu da šutiš. Znam, brate, ja imam neke probleme, to je to. Pošto više nisam nubi na realno, sad sam okej igrač. Do you wanna build a snowman? Najbitnija stvar u ovoj igrici. Da znaš kada ne možeš da ubiješ čoveka da se ne tučeš jebeno. Dugo nisam igrao ja s ovom vrat. Koji si ja doktor? Znači dobijem lane i... Wave kontrolujem, znači ja sam šefing jedna najbolja. A, opet sam misklikovo. Ja sam samo dobio Q na vreme. Mislim, znaš da je malo falo da ih ubijem u bojicu? Da sam imao Q na vreme, ubio bi ga 100%. Ne 190% bi ga ubio. Ali jebi ga. Jebi ga, sad je jači od mene. Iako je noob. Jel on ti izbacio level, sad ću ga ubiti. Sad ću ga ubiti. Ali onako, zaista će. Ali ja ne znam kako ova Kaliste gubi trade-ove, imaju Seta i Kalistu na botu. I on gubi trade-ove samo Ezra, znači Yumi ne može ništa ni da uradi. Opa, dobar skip. Bravo! Good job, Seth nosi bot lane, ceo radi. Majke. Sad je pobio bojicu, sad. Znači kako ga istradujem lik, baci potion na Dejane, popizdeo sam. Poliš. Kad vidim p, jo. Ovo me se LG-a, vrate. Ovo sad nisam očekio. Gubiš poljaka. Igraš Yasuo, gubiš Yasuo, i to proti poljaka zeda. A vidi ga, koliko je prelož! Tilt proof.
doći po nekog miniona više, majke. Šta vaj? A znači, Fiddlestick, samo da dođi baci Q na moj lane. Jer mi je ovaj Blaze potureta non stop. Brate, pogled Riven. Molim te, samo pogled. A ti će ovdje morati donosiš, Zed neće moći da iznese ovaj game, stop fast. Ja moram samo da scalem, brate, jer sam ukenio sebi game do jaja. Opa, super stigla se, da već čujem. Gde si pošla bre moje minioni, ne možeš dobiti miniona. Ova riba nije uzela miniona, već pa ima jedno dobiti 2-3 minuta. Ja umro. Ja umro! Da, super scale. Dan, on je meni bacio VEQ. Da, Ignite mi skide četvrtinu health-a. Zato što ima 3 lehela više. Umo, ja moram ugasiti stream, brate, ja sramotan. Nijako me niko ne gleda, brate. Mene je jako sramota. Kako Riven stanuje? Možeš sam to ne kažem? Brate, samo uzmem i sti... Eto, stisnem dvoj i stanuje. Da, izgubili smo ovaj game. Izvini, da je ne, poliš kidno u ništa. Kažem, ne, ovaj piko od Yasuo. Ne, nemoj. Dobro, Riven neće postojati u gejmu, uopšte. Vidi ga, ima pola health-a! Ez. Na ukenj, znaš šta sam uradio sada? Ma da bre, ponosan sam na sebe, kad ne može da me ubije, mora da flashu. Pogledaj, farm, druže, simulator. Nisi mi rekao kako me stavne, samo onda klik je, ta prvo Q, ono, jel? Ja idem tank ja u svoj game. Jooo, flashom na mislim. Sada mislim da ti neću dalje roti. Udri je. Koliko jadno. A neću ni ulti. Pazi da kad bežim. A ipak je ovo. Neću da bežim nego ću da napadim. U boga mi neću da napadim, boga mi neću. Jesam SS-ovo, jesam. Šta hoćeš? Doći ti sad ono od gore. Da, da. Jako 100%. Da. Ali mi ne može ništa. On je 3-0. Znaš šta je najgore? Što 0-4 Fiddlesticks dođe na moj lane i... Gdje Riven vraću, SS? Ma lik je samo istrčao. Lik je samo istrčao. Ja ne smijem, idem ka lane-u i ona ide ka bušu da ga varduje. Koji unlock. Trebao sam imao neta piku i samo sebi uzagorčiti život.
Ne znam šta on očekuje da ja, da ja mogu njemu da uradim kada SS-ujem i zna da moj Zed u džungli i da ga Karu šupak i je. Pratiš u džunglu. Pametni potez i Jokić. Kako se može ne da podrebi? Ma nisam zakasnio. Oni AD skroz nisu. A druže, oni hoće da me ubiju već 10 minuta, ne mogu mi ništa. Moraš a ja sam jedan pek. Moraš mi ajtene preporučiti odmah, sad odmah. Gage. I Tabi. Nemaju CC, brate, toliki... Kako ti kažeš, šef? Mislim da ovaj pametni potis. A brate, mene da nije ovaj... Ja, ali vidio me zbog vejla sad. Eko... To je da me nije uvatio Eko isto. Oni mene dive-uje, njih dvojica, i Zed umre. Kako može se Zedom na dive umreti? Ja sam oficijalno, moraju ovu igricu da igram majke mi. Koliko sam bio dobar. Znate, čudno mi da držim mišu. Htio sam da vartujem. Zed će da mi bane, bane će i jako sad već. Moramo igrati na objektive, brate, nema šanse da će zabijemo. Ali brate, ali što je Zed nafidan, kako je Ezreal 9-3? Iza leđa vam dolazi Eko. Sa Fiddlom nemaš ništa, on će biti samo one shot. Tu sam ga čekao. Da čupim. Ultaj, ultaj! Umri! Gigi, vrate, pa šta su mu radili? Nije to problem, Yumi ga je nahilovala za 600 health-a. Šta 600? Šta 600? Pola mu je dala. On je meni mesađa skinuo 466 sa itemom. Koji je item od Ezra, da meni skinem 466 health-a? Ovaj. Čemu to služi, Nikontan? A to mu daje bonus AD na... On samo mu daje AD. A pogledaj šta radio Lenin čokoladica. Kako ti sviđa ovaj game onda. Kako volim što sam prehidan. Najjači i izgubit ću game 100%.
pustiti, ja mislim da ona ne može dobiti uopšte. Ima i reda. A sad će Zed ispadne od ovde negdje, to je bliže. Nisam vam šotirom, što ti ideš? Nije me ubio Red. Red mi je skinuo 500 health-a! Gleda ovo, gleda, ne si ste rak aktivirao. A GG bre, predaj, ajde, jebi. Gle šta radi, idiot. Gledaj, gledaj. Gle šta idiotski tim radi. Znači, svi do jednog ste idioti, svi. Osim seta. Koji pokušu nešto s ovom mrtvom Kalistom. Ja mogu da priznam, ovaj game se nije okenio. Uj, bacio luk na svaki 10 sekundi! Boli ga, ja bi da mogu. Gle ku, gle ku, brate, samo ku, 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 ku. Evo da je Zed. Ja, slučajno sam upalio VR, mi se rekli. Yumi van shoto je ovog mentola. Da, super. Aj, flashu se njega, molim. Ima to si dikac. Aha, nisam omašao to. Aha, to misliš. Aha! O, promašen spell opet, nisam teo ovaj spell. Beba mamu bre. Najjači sam na ovom svetu svetskom. Evo Riven mi sad pušu. Ne, ja zvičem. Idem ja da provam da ubijem Riven. Idem ja da provam da uđem u bazu. A nemaš šanse, ja znam da se tiče. Ja mogu samo da taktičko povlačim ovom redu. I da uzem reda, evo to. Nema, naravno. Meni se nešto dogodilo, brat. Nijem skill više. Koji item gdje sljedeći? Neki armora? Tornir. Armor? Tornir zbog ovog mentola. Ja čekam 15 godina u bazi. Pa samo onda sam ja shot downao nekoga, nema li mentola. Ne bi ti nije dao pa shot down kad vidim 2-7 jasio. Da ne znam da si ti. Haha, super došao, batica. Da overi malo turet. Da ga pita kako. No! Mislim da ovo... Kako? Prošao kuk kroz tebe i pogodio direktno mene. Ovo je dodging game, ovo jezera mi ide na jaja više. Bukvalo samo dodging, gledo. Bacio se život. Samo otišao. Ajde, evo, kanti. GG, brate, ne mogu. Meni je Zed uradio R, E basic, i meni je nestao cerkel. Jako je tužno što će ovaj Riven da pobedi. Vidi, Yumi je sama ubila jebenog fidla.
I opet sam u fight umjesto flasha kliknu B. Kukuć sam jadan ovaj gdje, ja ne znam brate. A ne mogu kukna! Perivene sada topi, gledaj ovo, šta mi mogu tim 10 jadan. Al sve jedno, gledaj, gledaj, ja ne mogu... Kalista dobila 5 killova, dobila 2 shutdowna. Ona i dalje kurac, gle ovo. Gle, on flexuje brate. A ovaj mentor još ni vrn, jesu isto. Šta se veće praviš damage? Jebik. Vrate, neko volim speed se zove, me zapratio. Nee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 e
iz promocije. Čekaj, moram da odem da polomim prst sebi. Minus 15 LP-a za S minus. Better top lane in, eto. Eto. Lenin čokoladica 1.11. Volim. Ja moram volim igrati sad u zemlju. Ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce mi lavlje. 1.11. Pokušio sam mu do kralja. Eta, ne, ne. Komentara više. Se, više, više. Stisni play again, moram sad da try hard. Te gledam u ovoj moj skori. Patim. I patim. Da li džunglu da igram, šta imaš od heroja? Greja Mumua. Neću, nisam toliko bolestan. Što? Ja sam da igram. Imaš Lee Sina. A. A, treba te podsjetim da ti je skill opao na manji od mog. Biće. Pogledaj ti, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 game-ova za redan sam izgubio. Pogodi za koliko sam bio kriv ja. Da vidi, ovdje sam bio 3-9, da nisam šta je to. A da, to je što sam izgubio od one platine. Diamond 3 Z-a, ovaj, da šta je. A brate, game pre ovog, ja igram sa Fatom, to je još bilo pre. Ovdje igram brutalno, Akali, rasturim ovog, kako se zove, Shena na topu. Lik pikuje Shivanu na bidu, bude 0.9, support 0.11. I AD carry 1.9 i lik napiše I'm support. Kao, nema veze što sam umro 11 puta. Level 7 Timo možda ovaj game, a? Sviđa mi se Kale iskreno. A to ti sam skill hero. Igrat ću Master i jebeš mi sve.
Brate, ja sam sa dva prsta napravio triple s njim. I Pentos Darius. Ja ovako igram bolje nego inače, majke. Kad sasvim slučajno promošiš spell pa ispadneš bolje. Koga banova? Koga je Gage Hero? Koga je naravno ćemo banovat, ja nemam... Jurgota sam treba da banova. Nautilus je banova, jasno. Ko mi gleda live? Šta ti dalje streamuješ? Da. I neko je ušao. Ćao, pozdrav. Da se čujem je ovo što. Da, vrat. A ja pikujem, a? No, pa ca! Jeste sad kupio? Da. Ja. Aj, Piro, ćeš ti moj ili Darius? Da. Da. Mislim da će Darius ovdje da padne, a? Kako ti kažeš, šef? Moram sam da vidim onaj fight da proverim. Evo ga. Sam da vidim kako sam odigrao. Volim taj narod što čuva pravoslavlje. Treba sam igrati na tom akauntu, imam dva skina za Darius. Imam onog... Imam ovog Lord Darius, imam Dunk Master Darius. Koliko smo pokiv... Koliko smo iskidali fight dana? Ja igram protiv Irelije. Pa ću da iskenjem, zar ne? Trebalo bi. Šta je u džungli Warwick? Glej sad ovo. I njega mogu da iskenjem. Smite Ignite. Smite Ignite. Sašta ješ, ja ti idem sad full tryhard. Ne mogu više da gubim od Poland shit. Da, izgubiš od Poljaka, ali treba zapisati, vrati. Treba mi reći, tata Milano. Znaš kako dobro izgleda stream, u stvari? A neko i dalje gleda, a ne znam ko. Ne znam kako da uključim chat, brate, na ovom. $315,000 G, znači računaj da nam je top bot lane opet najavao. Vayne i Lux. Kad vidim Lux na supportu... Znaš ti koliko će naš bot lane opet izgubio, ne mogu. Slavi, čuvat ću flashu. Kasnije sam da se flashujem G, ne znam kako ga će da ubim čovjeka. Znači da će opet da primi jednom 60% damage-a i da mi pukne basic i ode kući. I vrati se, i udarim i ode. Šta misliš, zašto sam igrao Gina non-stop? Na tebe mislim non-stop. Da mi ne kaže non-stop. Tu isto smo znaku. Volim se vraću, srce... Nešto se mislite, ovo Ari nama da mi idu podli kako izgleda, aj realno. Brate, ne znam kako namestim chat. Glup sam, brat.
Nije mi sramota. Ja, beban je uključen mod skin, brat. Ja, došao mi ćale.